otišao sam na probi. Joj, Žiko, idi begaj. Narasla je proja, Mišuro, ona je na kolenom. Jer istina, Mišu, do kolena, Mišu, do kolena, žabi do ramena. Jer istina, žabi do ramena. Vi, komšija, molim vas. Ja? Vi, nemojte toliko duboko, oslobodite malo glada. Udavi mi ovaj duvan. Pazite. Mi. Idemo. 3, 4. Mišu do kolena, žabi do ramena. Nevistina, žabi do ramena. Molim vas, šta vi tražite ovdje? Oprostite, molim vas, nisam mogao da se uzdržim. Tražim vašeg solistu, a mog prijatelja Žiku. Pa ne mogu sad, prijatelju, vidiš da sam u aranžmanu. A ne, samo vidite, slobodni, ajde. Pa da, i onako mi je grlo nešto zaribalo. Izvolite, maestro. Zahvaljujem. Doviđenja.